Evo, sada smo čuli i našu koleginicu Violetu Jovičić i istraga u ovom zločinu još nije završena, ali kako saznajemo, u noći tog, nakon tog krvavog pira, Ilija je umrljen krvlju lutao naseljem Atenica. I kada znamo takvu informaciju, zaista je negde pitanje šta možemo da uradimo da sprečimo takve trenutke i takve nemile scene koje su, nažalost, kasnije zapamtili, naravno, i svi stanovnici ovog mesta. Pa mi, kao mi građani, normalni građani, mi to ne možemo da sprečimo, niti možemo da prepoznajemo. Ali, evo tako, kako ste vi najavili, to će sigurno koleginica preko puta mene bolje to objasniti, što se tiče psihologije same i tako dalje. Ja policijski gledam, on se krio. Za mene on krio i za mene on normalno. Nećemo sad druge faktore, porodica, generacija i tako dalje. Znači, dakle, krio se i bio je svesno što ih je pobio, nimao je neke svoje razloge, da li su ga držali, da li su ga pravili ludim, to je s njima otišlo u grob. Da li će on objasniti, to ćemo videti, ali mislim da ima neko, da je čovjek asocijalan i da ima neko ludilo u sebi. Ja to ne mogu. A koliko može trajati sada ova procedura prikupljanja dokaza za njegovu krivicu? Kada se sad sve to uzme u obzir i ovaj deo što ste vi ispričali? Policijski gledano. Policija je završila svoj deo posla. Znači imamo biti sve dalje u nadležnosti lekara, psihijatra koji će to posmatrati i oni dostavljaju tužilaštvu onaj materijal. Policija je svoj deo uradila i nema više šta tu da se priča na tom delu. Ajde odmah da onda pitamo doktorku koliko će trajati, koliko bi moglo u stvari da traje to psihijatrijsko veštačenje? Pa znate kako mi to ne možemo tačno da utvrdimo koliko će trajati. U suštini čim se on sada nalazi u zatvorskoj bolnici, čitav tim psihijatara je oko njega koji će ga veštačiti i nakon toga će, jel te, saopštiti ono što su oni zaključili iz njegovog psihičkog stanja. Ja bih se samo nadovezala na ovu priču. Znate, kad imamo nasilje u porodici i u kući, dakle ono se odigrava bez ikakvih svedoka. Mi zapravo nemamo uvid šta se tu tačno dešavalo i mislim da će trebati ipak malo više vremena da se ovaj slučaj potpunosti rasvetli. Mislim, potrebno je mnogo više i dokaza i mnogo više podataka da bismo mogli da komentarišemo. Da, ali nije prvi slučaj, ne moramo da se bavimo konkretno ovom pričom, ali nije prvi slučaj da nakon, nažalost, ovako nemilih scena u razgovoru sa komšijama ipak se tu nešto i zna, ipak se i čulo, ipak se pretpostavljalo. Mislite li da bi negde i okolina trebalo da reaguje i da kada vidi ili sumnja na problem, ipak ukaže? Naravno, svaka žrtva nasilja može snositi teške posledice i prosto razviti različite mentalne poremećaje. Problem je što upravo ti zlostavljači su vešti manipulatori. Oni su društveno u potpunosti prihvatljivi, socijalno adaptabilni, oni se pretvaraju, vode bukvalno dvostruki život. Dakle, oni su među prijateljima simpatični, dragi, nikome ne pada ni na pamet šta oni zapravo rade unutar četiri zida. Zato je, nažalost, nasilje u kući često neprepoznato, nažalost, i često se prekasno reaguje. Ja bi naravno apelovala da pre svega žrtve nasilja moraju da reaguju, da ustanu da prepoznaju nasilje u bilo kojoj fazi da se ono trenutno nalazi u njihovoj kući, jer opšte je poznato da kada je u pitanju nasilje u porodici da prolazi prvo kroz fazu tenzije, znači moment kada postoji verbalna agresija među članovima porodice, svađa oko bilo kakvih sitnih stvari koje se dešavaju unutar njihove kuće, onda to prelazi u fizičko zlostavljanje, psihičko, seksualno i na kraju dolazi do te faze, da kažemo, medenog meseca ili faze iskupljenja kada zapravo zlostavljači utiču na svoje žrtve tako da zapravo oni smatraju da su oni sami krivi, da su zaslužili to nasilje, a oni s druge strane pokazuju veću ljubav nego ikada. Tako da se to konstantno samo vrti u krug, a bitno je prepoznati na vreme, jer upravo kada se ne prepozna na vreme, nažalost, dolazi do ovakvih tragičnih ishoda. A mi kao društvo također treba da znamo da podržimo osobe koje trpe nasilje, da se trudimo da saslušamo i da mi također reagujemo. Znači, to nije sramota, protiv toga se mora boriti. Jer niko ne zaslužuje da trpi nasilje, zaista. Pa tako je, ali rekli ste da to, evo, nije sramota. A sa druge strane, znamo, pogotovo u malim mestima, da žrtve nasilja ili one na koje se sumnja da su žrtve nasilja, budu često, imaju stigmu, nose od svojeg okruženja i kod nas u Srbiji nekako postoji to sama je kriva. Najčešće sama je kriva, sama je ona nečime izazvala to. I sam je kriv. Jeste, nažalost. Ili sam
sami kriv, tako je. Posvetit ćemo vreme. Jeste, nažalost, da. Pa, pre svega zato što same žrtve žive u ubeđenju da one zaslužuju to nasilje koje trpe, da su one krive za to. To su često osobe koje imaju manjak samopouzdanja, osobe koje na bilo koji način zavise od tog svog partnera i one to trpe i ćute, smatrajući da prvenstveno neće dobiti podršku od okoline i od svojih prijatelja. Upravo iz ovih razloga koje sam malo pre navela, jer prosto osoba koju oni optužuju za nasilje u društvu apsolutno ne deluje tako. Mm-hmm. I evo sada, kada ste već, gospodine Markoviću, rekli to ili trpe imamo, u muškom rodu, imamo sada brojke koje pokazuju da slabiji pol više strada u porodičnim ubistvima, ali svakako ne treba zanemariti, naravno, ni nasilje žena nad muškarcima. Možemo li tu uopšte te brojke nekako sada staviti na sto i iz iskustva, naravno, policijskog reći kako to zapravo u praksi izgleda? Iskreno da vam kažem, to je u pitanju statistika. Ne moramo u statistici, ali uopšteno gledano... Dobro, ali kakve su iskustva vaših kolega sa terena možda? Pa ja to i želim da kažem. Imali smo prošle godine ubistvo u Aleksincu, tročlanu porodicu, da je jedan... Ja uvek kažem da vatrogasci nisu moje kolege, ali eto, jedan kolega koji je njihov bliži rođak, pobio i sve i zapali. Znači, to je potresla javnost. E sad, ono što je interesantno sada za koleginicu preko puta, kako se oni brane. Znači, izvršilac, Džonić i Goran se brani tako što ćuti. To je isto jedno, dakle, on sad prelazi u psihijatriju. Dakle, on će biti posmatran od doktora i tako dalje. Svi ti u suštini ubistva, na neki način je koristoljublje, pa tek onda idemo gde se bračni parovi sude oko dece i tako dalje. Dakle, to je najčešće koristoljublje, a ti svi, kažu u selu, kažu tamo u gradu, poznanici, znači oni svi kažu, on je bio malo na svoju ruku, ljut, besan i tako dalje, i onda kad izvrši ubistvo, već je psihijatrijski slučaj, jer uvek ima drugačije zatvori koji su malo, kako da kažemo, što mi policajti kažu, malo da je čaknut ili lud, a drugačije kad ide u normalni zatvor. I njima je svima, kako da vam objasnim, njima je svima cilj da dođe u psihijatriju, da ih posmatraju, lekari će uvek naći nešto da on nije normalan. Samim tim što je došao i pobio celu porodicu, on već nije normalan, je li tako? Za nas nije normalan. Pa ne znam, je li tako? Doktorka, je li tako? Pa, znate, ne možemo to baš tako da budemo sigurni. Pacijenti, oni mogu biti psihotični i recimo u stanju te psihoze mogu izvršiti krivično delo da jednostavno njihova svest je pomućena u tom trenutku, oni ne znaju ništa rade pod uticajem, uplivom. Da, apsolutno. Znači, tu mogu biti različite sumanute ideje, oni možda misle da će tako spasiti svoju porodicu. Jednostavno, ako je došlo do bilo kakvog psihotičnog problema, to je trebalo prepoznati na vreme. To nije smelo da se prepusti, a takve stvari se vide. U tom trenutku imao pomućen um i onda bi svi bili u zatvoru. Pa nemaju svi, ovo pričamo za ove konkretno koji završu u zatvorskoj bolnici. Kažem, pitanje koristoru. Znači, koristoljublje je ovde u pitanje. On je... To je već manipulacija. Dobro, ali zar ne kažu policijske statistike da je većina tih ubistava su stvari iz zločini strasti? Zločini strasti. Tako kaže zvanična policijska statistika da je većina... Kad me žena ubila i tamo bi moji okvalifikovali kao zločini strasti. Mislim, zločini strasti ne postoji. Znate kako je? Razvod, to će opet moći koleginica da kažem. Najčešće se taj zločin iz strasti kad se razvode ljudi ili nešto u životu napravi ili imaju decu. E onda dešava se tako da neko gubi. Jer smo imali ovde, jel, centar socijalni rad gde je muškarac izbo ženu. Tako je. Ja tako, pa on ubio je dete, pa onda bacio se pod prugu. Znači, to tako ima, a ima i koji su ostali živi. Ostao je muškarac živ, muž je ostao živ. I onda... Pa da, ali to je nasilje, mislim, i to je u skopove teme. Sve je nasilje. Znači, ovo kad sada gledam, tu ima, ne nasilje, ima svega. Svega onog najgoreg spojeno je u to. A šta je sad? Ja govorim ono policijski. Dakle, policijski, oni svi žele da budu neki slučajevi gde će mi se umanjiti kazna. Jel' tako? Ona je ubio ženu, pa je dokazao nešto, pa je 15 godina prekvalifikovali smo krivično delo, i dobije samo 15 godina. Znate kako ono pesma ide?
ti si dole, a ja se vraćam, ja ću izaći jednog dana iz zatvora na Zenica Blues, je li tako? Pa to onda zamka, upravo da li je to zamka i da li je to nešto što manipulativno mogu da urade okrivljenici kada dođu na veštačenje? Oni mogu to da pokušaju, ali tu su stručnjaci koji to i tekako znaju da prepoznaju i da ne dopuste da dođe do takvih manipulacija. Dobro. Ako kažemo da pričamo o većem broju ovakvih slučajeva, da li smo u pravu i da li možemo da damo i neku vremensku odrednicu koliko je sada unazad to više zastupljeno? Evo, ja sam i u najavi samoj rekla, dakle, i šta su naši sagovornici u prethodnim izdanjima Kurira govorili, dakle, u velikom broju porodičnih ubistava u kojima učestvuju roditelji i deca, to kažu posledica novih vremena, promašenih generacija, nagomilanog besa. Je li to zaista nešto što karakteriše evo ove godine za nama? Pa mi možemo primetiti da, pogotovo od kako je postala velika zastupljenost medija u svim sferama našeg društva, da mi imamo uvid uopšte u to koliko se to sve često dešava. Mm-hmm. Nažalost, često osobe koje su bile žrtve nasilja u svojim porodicama produkuju nasilje kasnije u svojoj novoj porodici. Takođe, osobe koje ne poštuju žene, muškarce, koje nemaju kontrolu nad svojim emocijama, ljubomorne, posesivne, kojima je neophodno da imaju kontrolu nad svojim partnerom su te koje češće izvršavaju nasilje. Postoje studije koje su dokazale da svakako je veći procenat nasilja nad ženama i da to češće rade muškarci koji su nižeg socioekonomskog statusa od svojih partnera, koji su nižeg obrazovanja od svojih partnera i ovo sve što sam navela od reda. Tako da, mislim, svakako statistike ukazuju da su to definitivno neke stvari koje se ponavljaju, a na nama je da reagujemo i da prepoznamo. Dobro, i da ovo ne bude tabu tema. Tako je. Znači, i da pazimo o mentalnom zdravlju, je li tako? Svakako, s tim u vezi volila bih da pozovem sve vaše gledaoce, građane, dakle na inicijativu Ministarstva zdravlja uz podršku Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Jun mesec je proglašen za nacionalni mesec mentalnog zdravlja, a klinika za psihijatrijske bolesti dr. Laza Lazarević kao nosioc aktivnosti organizuje festival mentalnog zdravlja na Trgu Republike 18. juna u 10 časova. Tako da pozivam sve da dođu, da ukoliko žele dobiju neki savet, podršku, mogu da razgovaraju sa stručnjacima iz naše ustanove, da rade različite screening testove na depresiju, anksioznost i tako dalje. Da podržimo kako lica sa mentalnim smetnjama, njihove porodice i generalno samu manifestaciju. I da napravimo sistemsku podršku ljudima kojima je potrebno. Naravno. Hvala vam najviše. To ne bude samo na ovoj, nego svaki put da bude. Pa, ja verujem da nama to može da postane i tradicija. Svaki dan. Ali bitno je da napravimo te prve korake, da to zaista da se o tome priča i da znamo da nije tabu tema. Hvala vam najlepše. Hvala i vama. Za razgovor.